Lepa je Slava. Ja sam tatin pomoćnik. Ja držim sveću, ne samo to. I držim knjige, to sve. I nekad i stanemo, nekad i sedimo. I šta bude kasnije? Srećna vam Slava. Slava. Šta je sutra? Koja je Slava sutra, Daniel? Vasar počinje. Kad kaže tata sretna, Slava počinje Vasar. Ćao! Ćao!